Valjevska rock scena odavno nije ono što je bila. Četiri rock grupe iz Valjeva, Teatar Bizar, Peđa Pilot Band, Free Band i Infuse svirali su kao predgrupe na humanitarnom koncertu Nevernih beba, koji je bio jedan od retkih rock doživljaja za Valjevce. Okupilo se oko 700 Valjevaca da uživaju u energiji koju samo koncert može da pruži i kupovinom karte od 500 dinara daju doprinos za pomoć ugroženima od poplava, pošto sav prihod od prodaje karata ide u humanitarnu pomoć za izgradnju kuće u Rebelju. Evo, dobrotvorni koncert večeras. Da li ste uzbuđeni i šta očekujete od večerašnjeg koncerta? Očekujem da se dobro zabavimo, da bude super koncert. Skupimo puno para i pomognemo ljudima kojima je to potrebno. Vidim da ljudi ono stižu, pristižu, Valjevski dan je svršen i počinjemo skoro. Znači, bit će super noć. Ovo je jedan divan trenutak u biografiji grada Valjeva i mislim da će ostati u pisanju kod Vlada i Slava. Ja ima od malih klinaca od 5-6 godina pa do videla sam nekih 60-70 godina. Pa to su sve generacije, eto mislim, to je najdivnija stvar što muzika može da napravi da skupimo sve te ljude na jedno mesto i da napravimo atmosferu koja je za pamćenje, da oživimo ovu salu. Doma vojske zvanične koji mislim da je to potrebno i neophodno za grad i da se ovde događaju rock koncerti i sveće. Kako se super zajedno? Pa sad tipa najmanje, pa ćemo vidjeti kako bude to sve mislim će biti super. Hvala vam. Koncert je sniman sa više kamera, pa i sa helihopter kamerom, iz razloga što Neverne bebe planiraju da naprave spot sa ove večeri. Nije prvi put da Milan Đurđević snimi spot u Valjevu i istakne svoj zavičaj za koji ga, kako kaže, vežu neka srećna i lepa vremena. U Valjevu ima inače dosta prijatelja sa kojima je još uvek u kontaktu. Bašta bivšeg doma vojske bila je puna, mada mogla je biti i punija. Razlog tome možda je nemaština ili su se Valjevci ipak odvikli od rock koncerata.